Ajde. Brže ispravne. Jes, jes. Hoćeš se igrati? Da, da. A kud je otišao prase? Evo tu dole. Ovdje preko. Tu dole? Da, da. Znači, tu je mamu zgubilo negdje pa prase. Da, da. Ima vlage. Pa na vlage baš i pila. Sad imamo gore samo utko lagano do... Ovo je tamo koji će pa... Je li ovo neka putić ovako? To da se nije... Ovo je neki.